Gorgoršnje E, potrebno mogu si auto čekajte. predat. Stani, ajmo je kupa da Stani. kuriš. Ja mogu da mu vratim ban kao novogodišnji poklon odavde. Znači, toliko je. User joined your channel. Kaže da se popravlja, kaže da ne radi više probleme. A on je mutav pa ti pričaš umjesto njega. A nije, nego ne smije onda pričati s tobom. Nije, Pardon. nego, ono, ne znam, Darko, iskreno. Mislim, ide nova godina, brate, ono, treba svi budemo, ono, srećni. Malo i karantin, ne znam šta da Budi kažem. srećan bez TS3. Uživaj, Neo. Pozdrav. A što to? Pa zato što ne treba budeš ovde zbog svega onog što si pričao. Pa šta, ja se ponovo vraćam na blacklistu. Ti si uvek na blacklisti, druže. Čuo se. Tvoje ponašanje ne može da se promeni i to je to. Pa znam Darko, ali evo ušao sam, mislim, nemoj brate to da radiš, već sam da kažem, mislim, nit sam imao ikakve veze sa helperima, ni vamo, ni ikakvu Imao si interakciju. veze sa mnom samo. Pa dobro Tamo sam. si zbog mene banovan, ni zbog čega drugog. Pa dobro Darko, ali nova godina, brate mili, ono, ako nešto, mislim, moglo bi nešto ono tipa, ne znam, da započnem novo, ono, novu Može kad godinu. počne, možda kad počne nova godina. Još smo u staroj, ajde, uživaj. Pa You were dobro. banned from the server.